Evidentiju. Imam i za guzicu kapira i za brisane oči. Dobro, ja to nikad ne koristim, jer zato što ja... A kako li to biti? Jebote papir, sve papir bitan. Ja nosim salvete. Salvete? E, ja nosim za sranje. Ti guz papir nosiš. Ti ti jedno papira. A ti nosiš guz papir. Ali ja nosim salvete, evo. Pa i ovo je... Malo su izgužbane, salveta, samo dugačka, vidi, dugačka, vidi, ja vidim. Kod tebe je dugačka, a kod mene nije. Pogledajte kako kod mene izgleda. Kad ja stavim ovde i uzmem ovo... A nema to, bebe, skretana to.